Jadranka, ale my ćemo si ipak tači nekih drugih tema. Ovih dana se puno piše o nasilju koje je doživjela košarkašica Milica Dabović. Kaže mi, je li možda neki muškarac tebe pokušao da udari? Tvoj partner ili slično, nekada? Ja iskreno moram da kažem da ne podržavam nikakvo nasilje. Uopšte, znači, veliki sam protivnik toga. Nešto mi je prošlo onako pred očima da se to desilo i jako mi je žao. Ne znam, ne mogu da komentarišem nešto što ni može. Ma daleko bilo mene, mislim, stvarno neko mene da na mene digne ruku, ma taj, toga više nema, ja ti to garantujem 100%. Pa da li bi reagovala policija ili ti sam? Ne bi da komentarišem. Jadranka, ovako bi prošao, ja mislim da je neko, iza rešetaka. Da ti kažem nešto, šalimo se malo, stvarno nije za šalu, tema jako ozbiljna, to jest i to pitanje i nešto što se dešava. Vidim, u poslednje vrijeme jako, jako je aktuelno o tome da se komentarišu u medijima i pretpostavljam da je razlog... da je razlog to što ima puno tog nasilja, puno se dešava toga i drago mi je jedino to što se oglašavaju svi ti nad kojima je izvršeno nasilje ili ti koji je doživio tako nešto. Ja nisam to doživjela, nadam se da neću nikad doživjeti, ne dajem povoda za to i nisam neko ko voli takve stvari. Jadranka, ako ja sada nasrnem na tebe... Ja ću na tebe, mili. Opa! Da se... pa da vidimo koje naše. Jadrankice, da mi kažeš ovo, ti meni izgledaš bolje nego ikada. To moram da priznam. Ali zbog čega je naša draga koleginica, voditeljka emisije DNK, kada te komentarisala u paparaco lovu, mnogo puta potencirala tu riječ leš? Uf, jao, hvala ti. To mi niko nije postavio pitanje, ali ja sam gledala tu emisiju. Pa evo, možete da prosudite da li ja tako izgledam. Molim te, snimi sve to. ne bih nešto puno komentarisala, ali moram da kažem da sam ja ipak dobro prošla kao su drugi prošli vezano kad su njeni komentari u pitanju. Ja nisam to ozbiljno shvatila iz razloga što ne mogu da se pronađem u tome jer znam kako izgledam, znam da sam jednostavno zgodna ženska. da nema razloga za time, ali jednostavno je tako nekom bilo... vjerovatno je interesantno da me tako prokomentariše ili me tako ona vidjela. Tako da ja nisam se naljutila. Opet kažem, neki drugi su mnogo gore prošli, tako da eto na tu temu ne bi više ništa komentarisala. I na kraju na temu o kojima se, i na kraju o temi o kojoj se mnogo priča, kako se pojavila brak i tvoja izjava u Kuriru, ja bi se udala, ali on neće da me oženi. Jadranka, zar je prosto ima neko da tebe neće da oženi? To nije tačno. Jednostavno, na tu temu ja nikad nisam baš pričala ozbiljno, niti sa svojim dragim, niti sa novinarima. Tako da o tome stvarno nema nikakvih nagoveštaja, nema niti znakova za tu svadbu da će da se desi. Ja iskreno ne želim, jednostavno želim da živim ovako kao do sada, što sam živjela neki miran, lijep život, harmoničan sa svojim partnerom, naravno, i meni potpuno ovako odgovara, bez tih ceremonija, bez tih papira, jednostavno ne, takva sam osoba.